Dobar dan i dobrodošli u novi video. Veliki pozdrav iz hladne Kanade, znači okovalo nas je, okovalo. Koliko smo se hvalili novembar, decembar, wow, ništa, eto ko bi verovao, Kanada, toplo vreme, bla bla bla. Dođe na naplatu. Inače, generalno, ono, zima, ovde su najgori meseci, pa da kažemo januar i februar. Od kad sam ja u Kanadi, ne sjećam se da je pre januara pao sneg. Mislim da je najraniji sneg bio možda 5. 6. januar. Pre toga i ne bude nešto hladno. Budu kiše, bude malo hladno, vuče se tamo vamo, ali januar i februar su nama najgori. I najgori mi je obično početkom aprila ovde zna da padne sneg. Znači to napada, boga mi, 3, 4, 5 cm, krupne pahulje i samo se otopi i ja mislim kroz nedelju dana da kreće proleće, ono tipa bude nedelju dana i kreću vrućine. Tako je nešto u Kanadi, ali eto, recimo da se pregrmi januar i februar, vidjet ćemo za Marta, nešto se slabo i sećam, mada mene Sloba svake godine laže, ajde evo ga februar, to će sad za čas da prođe i eto ga proleće na vratima. Svake godine me isto laže i ja uvek kažem, eto kako si me slagao, svake godine me isto lažeš i u koju si me zemlju doveo. Današnji povod zašto smo se skupili, malo mi je ova stolica škripila na veze. Htela sam sa vama da podelim neke, kad me Slobo pitao što snimaš, ja kao snimam hemikalije. On kao čime čistiš kuću, ja rekao, ma bre, šta koristim kao za ličnu higijenu, taj tip hemikalija. To jest preparati za negu lica, tela, kose i ostalo. Ja nisam neko koji nešto wow. Imam puno tih proizvoda, nisam sve spremila. Spremila sam one koje najviše koristim i one koji su mi možda promašaji, ali sam povučena reklamom. Otišla i kupila ih i to nisu kao na jeftinijoj strani, ali eto, zeznula se kao i uvek. Tako da reklame, one što idu po Instagramu, YouTubeu i svuda već, trebalo bi već i da naučim da ne verujem svemu tome, ali uvek padnem na to i kupim sebi nešto i to onda na kraju završi u kanti. Moj tip kože je suv i to nije ekstremno suv, ali je suv i ja sam specifična. Prijela bi mi masnija krema i sve to ne podnosim, ne volim. Tako da sam baš izbirljiva što se toga tiče i kad nađem nešto da mi odgovara, teram samo to, jer onda teško i probam nešto drugo, a i ako probam, u 95% slučaja se razočaram, jer to nije to što reklamiraju. Razmišljala sam odakle krenem, kako da uvežem, imam na kraju da uvežem nešto što je novo, što sam uvrstila, što ne znam kako će da deluje na mene. Ali ajde recimo da krenemo od nege, ajde od lica da krenemo. Šta koristim za pranje lica? Ja sam ovdje već spremila, pa kao da ne vidite odmah. Generalno moje otkriće i ja mislim da ne znam da li ima neko uopšte da kaže loše nešto, to je ovaj La Roche-Posay, kako god da se čita, ja samo kažem La Roche. Njihova, znači, kako da kažem, linija za bilo koji tip kože, mislim kada izaberete konkretni, je odlična. Recimo Teodora ima problematičnu kožu, sklona je bubuljicama i njoj za lice samo to naručujem i ona nije ono kao redovna, ali kad se redovno drži toga, mislim da je se jako puno više iščisti lice i mislim da La Roche je ono kao pun pogodak za sve. Ovo je neki serum za skidanje kao šminke i za čišćenje lica. Oni kažu samo se znači nese na lice, utrlja i obriše peškirom. Može i ne mora da se ispira, ja ne mogu. Ostane mi onako masno i to mi onda nije to. Nekad ga koristim, nekad kad mi je baš jako, ako mi bude osjetljiva koža. Više ga koristi Teodora, nije loš, ali nije sad wow, stvarno, jako je La Roche i ja ne mogu. Ne mogu zato što volim da mi se da osjetim da mi je koža čista. I sad verovatno ono što ću da iznesem ovde ću opet da podlegnem nekim kritikama i ne znam da li uopšte ovo sme da se kaže na YouTubeu. U današnje vreme, u doba influencera, čime ja čistim lice, to je znači običan sapun. Lepo nakmasite ruke, umijete se, stavite sapun na ruke, umijete se, isperete, kad vidite ono škripi, super. I to je meni čista koža. To je u stvari, da li je to meni psihički tako ili nije. Ako meni ne škripi, to znači da nije čisto.
Tako da ja najobičniji, sam našla recimo u Kanadi da mi je najbolji, nema veliki izbor sapuno kao kod nas što ima Nivea, pa ne znam, Palmolive, pa ovo pa ono. To može se nađe po nekim manjim evropskim radnjama, generalno u velikim supermarketima nema veliki izbor. Uglavnom je to olej, imaju neki Irish soap, to je onaj baš običan, baš samo za ruke, njega ne bi možda ni za telo koristila. I Dove. Dove takođe isto ne mogu, jer kad se isperem imam osjećaj da nisam isprana od njega i onda mi to nije čisto. Ovaj olej sam našla, stvarno je lep, iako mi je suva koža, čak i posle njega nemam ono da me svrbi ili da mi se peruta ili nešto. Tako da njega koristim i za ruke i za lice, verovali ili ne, i za tuširanje. Jedina mana je, ja ne znam da li je to kako su pravili sapun, do sastava ili što je naš 4, ja mislim da ovaj sapun nama ne traje ni 2 dana. Ja ne znam o čemu se tu zapravo radi, ali jedino je ta mana što se brzo troši. Opet, eto kažem, ne znam, ali i mama mi je poslala iz Srbije kad je bila Teodora, poslala mi je Palmolive i neki DM-ov, isto jako brzo se troši, tako da je do nas. Mnogo se kupamo, ne bi trebalo. To je to što se tiče, znači, čišćenja lica. Posle toga imamo, donela sam i ovo sam povučena reklamom na Instagramu i hvaljenjem jedne devojke. Ovo je kao Body Shop vitamin C, liquid peeling gel, glow revealing, ne znam šta god, kao za pranje lica, trebalo bi da ga stavite, ne mogu i dalje da provalim da li ide na mokru ili na suvu kožu i kad namažete on treba nešto da se pretvori u neke, ne znam. Nije na jeftinijoj strani, ne znam koja je cena, iskreno, ko kupuje možda će i znati. Ništa, eto, ne znam, evo koliko sam potrošila. Ja i Teodora probali, a već ga imam, pre Nove godine sam ga kupila, tako da meni ne sviđam, uopšte mi ne radi nikakav nešto da kažem. Povučena time, kad sam otišla u Body Shop, uzela sam i vitamin C moisturizer, znači kao za lice, kremu, ništa. Eto. Krenula sam da uzem, u stvari, vitamin C serum, koga nemaju na stanju već 3-4 meseca. Ona mi je ponudila ovo, dala mi je 2 seruma kao uzorke, da kao pregrmim dok ne dobiju na stanju. Ja sam očekivala da će to da bude wow. Ništa to nije, ponekad stavim, ništa nemam da, možda ako bi redovnije koristila, ali nemam osjećaj uopšte na koži da mi prija. Tako da, bačene pare, Body Shop, vitamin C, meni ne odgovara, stvarno mi ne odgovara. Jedno vreme sam se klela u ovu kremu, znači ovo je Neutrogena Hydro Boost gel krem za ekstra suvu kožu, iako kaže da je ekstra suva koža, on je tako, imali su i u pumpici pre, on je tako, ne osjetite uopšte. Eto, namažete i to nema ništa, jedino imate možda osjećaj na licu kao da je non stop mokra koža, kao da ste se tek umili. To mi je jedno vreme, maltene sam jela i mazala na hleba ovu kremu, stvarno mi je super. Znači, to je tip kreme koji mi odgovara da mi da mi koža ne bude suva, ali da ne osjetim teret na koži, niti ne znam ni ja šta nešto, tako da je super. Malo sam od nje pauzirala, zato što sam otkrila nešto mnogo bolje. Otkrila mi drugarica Jelena. Jelenu znate, viđali ste u par videa i u live-ovima. U stvari, ona me i nagovorila da krenem La Roche i onda sam vođena time, googlala kod njih na sajtu i generalno imam dosta njihovih proizvoda za Teodoru pogotovo, znači 80% je La Roche, nije na jeftinijoj strani, kažem, ali isplati se. B5 serum, HIA, ne umem ni da izgovorim celu reč, nebitno, znači serum jeste onako masnjikav, ali nije već sam ga i više od pola potrošila. Ali je okej, njega stavljam, znači umijem se sapunom, prosušim kožu, onako tapka malo, serum stavim i posle njega stavim, ovo uveče uglavnom koristim, ovo je kao krema, takođe isto nije mnogo masna, ovako izgleda da je tvrda, nju uveče uglavnom koristim zato što je baš takva. Isto La Roche za suvu kožu krema, gledam pošto ovde piše neka termalna, pošto piše na francuskom. Intense Rich, šta god.
A uglavnom ujutru, izvinjavam se, ujutru posle seruma koristim, gledam, nemam, potrošila sam, pa sam našla negde uzorak koga nema. Prekinula sam, mislila sam da ga nema, zato što sam sve pogurala vamo da ne vidite. To je znači moisturizer. Ili ti, ne znam ni da prevedem. Ako prevedem, zvuči će smešno. Nemam ovo, još malo imam. Imala sam veći, ovo mi je baš sam na kraju, ne mogu ni da ga iscedim, baš sam onako na kraju. Isto La Roche, kad ga namažem, to upije i to je to. Osjeti se malo, samo da je onako, da imaš kremu, ali uopšte nije teško za lice. To je to, ja mislim, što se lice tiče. Da, i kao ako hoću se šminkam, znate da se ja ne šminkam i niti znam, niti volim, niti mi nešto, to ajde. Kad negde krenem, onda se kao šminkam, da se malo uljudim, ili ako idem negde da mi ljudi prvi put vide, onda se šminkam i onda tu isto koristim La Roche, isto moisturizer, ali je kao toniran u tubi i to mi je super jer je kao krema i dobijete onako, nije to sad neka ono što se kaže pokrivna moć, ja ni ne znam te neke izraze kako koriste ove naše, ali ovo je fino izgleda. Lepo bude, ne bude ni masno, ni onako i može da bude kao podloga i se onda doda malo samo rumenilo da se oživiš, maskara i ja stavim možda nekad bronzira malo i to je to sve od moje šminke. Znači ako se šminkam, koristim ovo. Imam i neke bebe kreme, ali ih ne koristim samo njih, nego uzmem recimo 2/3 kreme obične i 1/3 neke bebe kreme tonirane i onda se namažem. Stvarno ne podnosim, ne volim, smeta mi, osjećam, a i nemam znanje kako da se šminka i ja i okej sam sama sebi ovako. Tako da to je to što se tiče lica, pranje i održavanje, što se kaže. Desi se meni dani da prođu da ne stavim ništa na lice. Znači, nemam ja neku sad jutarnju rutinu i sad to mora. Umivam se naravno svako jutro, ali što se tiče nege, desi se dan, 2, 3 da prođe da ništa ne stavim na lice. I onda pustim da to pretera svaku granicu, da to bude baš suvo. Ali eto, takva sam. Nije da sam neodgovorna, nego eto, nešto ne dajem toliko značaja tome. Kad smo kod sapuna, da pređemo odmah i na tuširanje, gelove za tuširanje. Ništa nisam spremila ovde. Od gelova za tuširanje jedino što koristim to je Nivea i to par vrsta, ne sve, koje mogu da podnesem. Leti gel za tuširanje nikako ne koristim. Ne mogu zato što mi ostaje onako masno, pogotovo ako su oni kao uljani gelovi, Teodora ih ima dosta. Ne mogu. Ako je leto, ako krenem da se znojim, ja krenem da se češem i ja imam osjećaj da je to sve ostalo meni na koži i da to ulazi i da, ne znam, jednostavno psihički ne volim kad mi ne zaškripi koža, tako da eto Nivea može da dođe u opticaj zato što ne ostaje posle nje ono klizavo onako i naravno sapun čist, to je to, nema tu, po meni stvarno i to ovaj sapun tvrdi, što se tiče pranja ruku, tvrdi sapun, imam i tečni, lepo miriše, imam i ono što izlaze kao pena i sve, nemam osjećaj da sam oprala ruke. Ja, znate svi da radim u bolnici, oni imaju, ja to najviše mrzim, znači zlo mi je, odem da popušim cigaru, vratim se, da operem ruke, em je neki sapun kao foam, pena, em je ta neka pena bedna nešto, em to nema miris, zato što u bolnicama ništa nije sa mirisom, tako je politika bolnica i staračkih domova i uopšte tih zdravstvenih ustanova, da idete bez mirisa, ako ste čak jako i mirišete, mogu da vas vrate. Ako imate pregled ili nešto, ako jako mirišete, mogu vrlo lako da vas vrate i da kažu dođite drugi put bez ikakvog mirisa. Tako da kažem, u bolnici je taj sapun, em je katastrofa, em nemam osjećaj da sam oprala ruke kao da sam sve razmazala, em pomirišem ruke i dalje mi se osjećaju na cigare, tako da tvrdi sapun je iz raja izašao što se mene tiče. To je to što se tiče tuširanja, da kažemo. Sad, imamo što se tiče nege tela. Posle tuširanja, opet kažem, sve sam probala, vođena reklamama i svim i svačim. Cetaphil, valjda sam dobro rekla, jesam. Isto nije na jeftinijoj strani. Kupila sam, boga mi ovo stoji otvoreno godinu dana sigurno. Nemam onaj znak
verovatno već svi znate da obično na proizvodima, pa ću vam zoomirati ovde, ima znak teglica otvorena i unutra piše broj. To je znači od kada otvorite koliko meseci sme da stoji otvoreno. Ovde nemam taj znak, ne znam koliko sme. Ništa nešto, on jeste dobar, ali opet kažem za suvu kožu, ali ostavlja mi onu mast i ja ne mogu, baš sam specifična, znam da je do mene, ali eto, probala sam, Teodora ga nekad koristi bez mirisa, znači ovo je sve uglavnom bez mirisa. Pa da, sve su ovo, sem sapuna, ovo su sve kao, imaju onaj miris hemije malo i kako već ide ta kozmetika, ali nema nikakve parfema, da kažem. Tako isto ovaj Cetaphil, videla sam da neko koristi, imala sam i onaj CeraVe, ja mislim da se zove. To sam videla neki čovjek koji planira da živi 100 godina, pa svašta nešto radi sebi. Kupio taj CeraVe, videla sam da koristi ništa da kažem wow, stvarno ne, a nije ni jeftino. La Roche, takođe isto, opet ne mogu da kažem da je loš, mogu da kažem da je do mene. Ostavi tu masnoću što bi i trebalo da ostavi ako je suva koža, mada ovde kaže triple action balm, protiv češanja, popravlja i odmah kao oslobađa tog svraba ili ti čega već. Teodora ga koristi i ja ponekad, baš kad mi je suva koža, ali ne mogu. Ovaj mi je dobar, isto Neutrogena, isto kao da imate osjećaj vlažne kože. Eto, kao da ste se istuširali, da se niste obrisali, on mi je okej. Isto ne mogu kažem da je nešto wow, ali ako moram da biram između ovih koji mi ostavljaju onaj osjećaj masnoće i lepljenja, ova Neutrogena mi je super za telo. Ali nema taj instant efekat da se koža kao postane mekša i lepša. Zato opet kažem, vraćam se na Niveu. Ovo kažu da je Body Milk. Ovo sam uzela jer mi se svideo miris, ali mi je i ona, znači koristim, evo vidi se, njega već koristim dosta. Ali mi je isto na granici da bude masan, ne toliko, tako da onda od Nivea ja mislim da je Body Lotion, koji mi je super. Znači Nivea mi je vodeća, ono što se tiče nege tela. Nije na skupljoj strani, pristupačno je skroz i kažem i najviše mi odgovara. Znači što se toga tiče za moju kožu koja je suva, a ne podnosi masnoću na koži, gel za tuširanje i Body Lotion su mi Niveini pun pogodak. Da li ste još nešto u vezi Nivea? Da, i Niveu ovde inače zovu u Kanadi Nivea. Tako da to je to. Šta još imamo? I imamo, ovo koristim, evo ovo sam našla da je dobro. Ovo sam, boga mi, dobro i platila i poštarinu. Ovo je inače Anita Keserović, ja mislim, njena ulja, eto, ona je reklamirala. Nisam ni znala da je njeno, kao njen brand, da je lepo. Onda sam ja našla neku caku da naručim, pa da mi to stigne u Beograd na neku adresu i onda mi je jeftinije bilo da mi ta neka osoba pošalje poštom nego da mi šalje direktno Anita. Anita, izvini, jer stvarno izađe na ekstra skupoj strani ako bi se poredili sa kanadskim proizvodima. Mislim da je trenutna cena, jer sam gledala ovog ulja pre neko veče, 4200 dinara. I to je, ja mislim, na sniženju, ali bi mene poštarina izašla još 4200 dinara. Da li bi mi carinili ili ne, to znači kada odem u poštu da pokupim, da li bi morala još da platim ili ne, ne znam. Ovo ulje imam već 2 godine, ne znam zašto mi nije palo na pamet kada je Teodora bila prošle godine da poručim i da mi donese, ali svejedno bi stajalo i možda bi se i užeglo. Znači, ovo je suvo ulje za kožu, više ni ne znam ko je ima dve vrste. Mislim da je ono što miriše na kašmir. Znači, suvo ulje stavite, isto mi je baš na granici da osjetim da mi je masno, ali je miris, znači super i ne smijem da koristim kada idem na posao. Pa da, mislim stvarno nemam reči. Znači stavila sam na kožu, nije to nešto masno da kažeš namazao si se uljem ili nešto. Stvarno je super, lepo upija. Anita, ako s kojim slučajem pogledaš ovaj video, nekako smisli nešto za poštarinu što se tiče naše u Kanadi.
Jer stvarno velika, velika preporuka za ovo i ovo čuvam, eto, baš koristim ono kad idem negde ili kad ne radim, jer jako je jak miris, ostaje dugo na koži i onda ne smem da ništa imam što je tako jako mirisno i da idem na posao. Ja vratit će me kući i neće mi dati plaćen dan. Mislim da je to što se tiče tela i jeste. Prelazimo na kosu. Kosu ja sam blajhana, inače generalno dlaka mi je tanka, ali kosa mi je bila gušća, mnogo više, pre blajhanja i proredila se od samog blajhanja i hemijskog tretiranja i plus tanka dlaka, tako da baš mi je slaba kosa. Ovo mi je prazno, to ću da bacim kad završim snimanje videa. Ovo nije ovo je znači šampon L'Orealov, znači ne znam koliko puta sam rekla znači u ovom videu. Šampon L'Orealov, znači baš za blajkanu kosu, plavu kosu. Ovo su kapi posle pranja, jel? U stvari kapi ulje, svejedno nisu masne. Znači ja stavim 3 ovih kapi posle pranja kose i njihov balzam. Unutra je ljubičast i kosa ne bude posle ljubičasta. Ja sam ostala bez ovoga i krenula sam da tražim. Obično kupujem kad je na akciji u Walmartu. Kad je na akciji, ja mislim da je $10 ovo flašica šampona. Isto nije na jeftinijoj strani. Ali čini čuda. Ja idem na blajhanje jednom, to jest kod frizera jednom u 6 meseci. Čak i kad tada odem, meni jeste oštećena, iskrzana kosa, izraslo, imam izrastak i sve. Ali ovo nije žuto. Ja samo ne volim da je žuto. Žuto nikako ne volim kod plavuša. Znači volim tu neku belu boju, pepeljastu. Tako i ona ode i kaže, pa neverovatno je, ovoliko dugo nisi bila, šta radiš s kosom? I onda kažem da ovo kupujem i koristim. I stvarno za kosu ne želim da dam novca što se tiče održavanja kose. Kažem, ovo je prazno, nisam kupila novo. Balzam sam isto iskoristila, bacila sam, ovo sam setila u zadnjem momentu. Rekao, ajde snimi ja ovaj video, pa svi imaju ovakve, zašto ne bi i ja snimila? Tako, ako neko želi da uloži u kosu i da mu to bude izgleda kako treba, a ne da ono bude već žuto i da ružno izgleda, bar meni moje, kako ja to gledam. L'Oreal za blajkanu kosu je pravi izbor. Što se mene tiče. Zašto nisam kupila novu turu? Razmišljala i o ovome sam mislila, boga mi, već dugo vremena, videla sam reklame. Ako je neko gledao Anu, Srpski korenika, negdje na Life nas dve smo se taj dan čule i onda sam joj javila da je na sniženju. Viviskal šampon za kosu i balzam sam uzela za kao pomaže za novi rast kose, da dlaka bude deblja, jača, gušća, ne znam ni ja. Da li su priče, nisu priče, nisam gledala toliko reklama što se ovoga tiče, 1 ili 2 sam možda videla. Ne znam, vidjet ćemo. Evo, ovo je prvi video koji snimam. Sinoć sam oprala prvi put kosu sa ovim. Neće to ništa da se vidi sad. Šampon je dobar, pravi onako penu lepu. Što se tiče balzama, ili ti ko se seća, pre ja znam, moja mama, ne znam da li još uvek govori Subrina, ili je tad bila samo Subrina za kosu za omekšavanje. Ja mislim da je Subrina ili Sabrina, tako nešto. Što se tiče balzama za kosu i moje blajhane kose, nisam nešto sad zadovoljna da kažem da mi omekša i da mogu bez brige da očešljam kosu. Nije to, ali možda radi posao što se tiče drugih stvari za koje je predviđeno da radi. Tako da, eto, vidjet ćemo koliko će da traje ovo. Znači, po $20 je $20 šampon, 20 balzam na sniženju. Znači, isto nije na jeftinijoj strani, ali ajde da vidimo da li će da radi nešto. Živi bili pa videli. I onda povučena tim, kad sam ovo gledala na internetu cene i šta kažu, uzela sam isto. Ovo je kao suplement, tablete za stimulisanje rasta kose. To sam isto videla jednu influencerku ja mislim čak na Facebooku, da koristi, da kaže da je pomoglo. Snimala se i pokazala da je pomoglo, tako da to izgleda ovako. Svaki dan po 2, ujutro i uveče po 1. Da se pije, trebalo bi bar 3 meseca da se pije, da bi se vidjeli neki rezultati. Ja kažem, evo ga, prvi video, ajde pa ćemo da vidimo kako budem snimala. Biću uporna,
Isto nije jeftinija strana, na sniženju su $50. Kad nije sniženje, mislim da su 65 mnogo. Slobo, izvini, Sloba nije ni znao. I šta ovde ima uopšte od sastava? Nešto od ajkule, nešto neki oyster, jao majko, vitamin C, nikotinamaci, cink, iron, nešto milet, ne znam, nemam pojma, tako da, eto, neke ribe silne, ja ribe inače ne jedem, nikako ne volim, vidjet ćemo, eto, ne znam, kažem, bar 3 meseca, kaže, 3 do 6 meseci. Pa ćemo da vidimo šta će da kažu, to je šta ću ja da vam kažem, bit ću uporna, kupovat ću koliko god, šta ću sad? Ajde, iako $65, 30 dana, pa ajde. Jeste od jedan put kad se da bude mnogo, ali ajde da vidimo. Znači, to je suplement koji pijem uz ova dva, tako da vidjet ćemo dokle ćemo stići, vi ste mi svedok. Pa ćemo da kažem da li je laž ili nije. Kažem, nisam bila mnogo reklama, ali stalno ga merkam ga, obilazim ga i kažem, ajde da probam, vreme je, pa... Tako da. I kad smo već kod suplemenata, ajde čisto spomenem šta ja pijem. Ovo nikad pre nisam bila uopšte ljubitelj suplemenata. Prvo mislim da ne može svaki sa svakim da se pije i da jedan drugog poništava, da mora da se zna šta je šta. Kad sam počela, znati vi moje lekarske preglede, kad sam bila kod lekara za srce, kažem, piješ vitamin D? Ja kažem, ne pijem, šta ću, mislim, ne fali mi. Nisam doduše nikad ni radila vitamin D. On kaže, ne, ni meni ne fali, ali u Kanadi smo, tako da ovde nemamo sunca dovoljno, pogotovo u zimskom periodu, kaže, samo uzmi pi. Ja kažem, koliko da pijem? Jednu onu dnevno, pošto ovde kažu jedna dnevno, kažem, kako je jedna dnevno? Kaže, ti si do 8, ovo je znači 1000 jedinica internacionalnih, kaže, do 8000 jedinica dnevno ti si kao na sigurnoj strani, što se kaže. Ja kažem, pa koliko ti piješ? Koliko vi pijete? Pitam doktor. Kažem, pa ja sipam u ruku i tako. Tako da sam počela možda zadnjih nedelju dana da pijem vitamin D3. Popijem između 3 i 5, samo ujutru. Znači, koliko mi ispadne u ruku. Da li je 3, 4 ili 5, toliko popijem. Male su sitne i kažu da je jako bitno da je vitamin D da bude pravljen ovako da je kao u ulju. Ne znam koliko vidite. Da bude kao uljena kapsula. Ako nije uljena kapsula, bilo bi dobro da uzmete kašiku maslinovog ulja ili malo putera, kako god možete sa tim vitaminom da progutate. Uzet ću sad ovo da ne vraćam unutra, ko zna kome će zapadne. Jutro sam 3 popila. Tako da, vitamin D3 pijem, eto, po preporuci nije mi falio, ne znam ni da li mi fali, ali eto, uzela sam. I onda, ja sam imam jako nizak vitamin B12 i pila sam njega, našla sam neki od 4000 jedinica i njega sam baš onako pila non stop, jer znam da mi fali. Šta sam primetila znači ne ovaj kompleks B, nego sa B12, da mi samo bude mi onako malo raspoloženje se pojača i znam onda kad dođu Bojan i Jelena, recimo nekad i onda Bojan dođe umoran iz posla ili s mora, nešto nije raspoložen, kažem da ti dam ja neki B12, kažem daj 2. I onda mu ja dam i onda se on malo kao raspoloži. To sam pila, ali sad sam ga stavila na pauzu iz razloga što sam uzela ovaj kompleks vitamina B, ovdje ima kompleks 50, ko zna što sve ima unutra, ko će to da čita, Bože mi te sačuvaj. Znate da mučim muku sa kilogramima, kad sam krenula kao ovo moje ispitivanje kod lekara i sve ostalo, da nisam imala 49 kila i 800 sam imala, tako da sam bila baš stvarno na granici da jednostavno ni meni ne odgovara. Meni je krvna slika dobra, ali džabe kad jednostavno vidim da mi ne prije to što sam toliko mršava i da nemam toliko snage i onda sam rešila da pijem kompleks vitamina B, jer znam da otvara apetit. Još nešto sam htjela da vam kažem, ali sam zaboravila šta. Što se tiče B12, da mi fali, da mi je nizak, dobro. Pa jedno od toga, da, i što ne mogu se ugojim. A naravno da ne mogu se ugojim, ja sam imala dana, znači ako radim od 8:30 ujutru do 4:30 popodne, ja sam znala da ne jedem. Nisam gladna. Nekad na silu ubacim neko parče sira ili nešto u usta. Jednostavno nemam, uopšte apetit nisam imala. Nije problem i da jedem, ali mi se ne jede. I onda popijem 2-3 kafe dok dođem kući i tek onda jedem i to mi je jedan obrok dnevno. I naravno da ne mogu da se ugojim. Dobro mi je krvna slika i dobra. Koliko sam jela.
Tako da sam uzela ovaj kompleks B vitamina, on je malo unutra, malo i miriše onako na suplemente. Ovo je meni veliko. I ovo, to je meni već, ja imam jako problem sa tim gutanjem tableta, jer onda uzem malo vode, kao progutaću i onda mi se zalepi u grlo i to ispadne već drama i ludilo. Kompleks B vitamina i ja mogu vama da kažem, ja ga pijem jedno 10 dana. U početku sam uzimala 2 ujutru. Piše jedna, samo ja sam po 2 ujutru uzimala da mi to krene. Imam apetit, čak ne mogu ni da izdržim. Budem nervozna sad kad sam gladna, jedem i ja mislim da sam za ovih 10 dana, izmerit ću se i napisat ću ovde ispod, tu negde će da leti, da će moj majstor slobodno napiše. 2 sam uzimala i mislim za ovih 10 dana da sam se ugojila 2 kila sigurno. I osjećam se bolje, osjetim već na kukovima, to jest kako se to zove, kod struka, u stvari da je to već krenulo malo da se vraća kako treba da bude. Tako da eto, znači stvarno otvara apetit, ne mogu ni da izdržim. Prvih možda 5 dana sam uzimala 2 i onda nisam smela više. Jedina loša stvar od ovog B vitamina je što kad idete u WC da izvinete na kratku nuždu, malo piškite kao da ste ozračeni, onako budete neka fluorescentna žuta boja. I bude ponekad, ja kažem slovi, mi se zezam, u stvari ja ne znam, možda će slovo ovo i da iseče iz videa, ali ponekad imate onaj prvi gas ujutru, ja kažem, ko ima malu decu i stare osobe u kući, neka ih stavi na sigurno, jer to preživeti neće. Malo se, kad idete da vršite nuždu, osjećate na te suplemente, ali ako radi posao za sada da Micika se malo da se Micika malo ugoji, preživeće, deca su mi velika, preživeće sve. Slobo je naviko, tako da to je to što se tiče moje, znači pola ovoga stalno koristim, pola je piši propalo, povedena reklamama i još nešto što sam htjela da vam pokažem, povedena reklamom sa Instagrama sam naručila sebi, ne mogu da kažem kakav je, samo sam probala ovako kad sam došla s posla, niti na spremljeno lice, ni ništa, nikakvu nešto razliku ili wow videla nisam. Ne znam da li vama izlazi odakle me gledate, Laura Geller, Baked Icons, šta god mislim. Pazite me, ja koja ni ne znam da izreklamiram ovo. Ja ne znam kako, mene niko neće angažovati da reklamiram. Ovo ništa od ovoga nije plaćena reklama, ali kad vide verovatno ovo nikome neće zvati da ih reklamiram, jer ne znam. Ali ako mi ovo pomogne, pišem vam svima svakako. Ako meni završava posao, unutra ima svašta nešto. Znam da ima bronzer, u stvari ne, bronzer, rumenilo, highlighter. Neki mislim da je ovo puder kameni i ovo ne znam šta je, ne znam. I ovo je kao za oči. Malo sam samo onako protrljala, ništa ja tu nisam videla specijalno. Ali bar sigurno ću koristiti rumenilo, to znam i ovaj bronzer, to znam da koristim ako ništa od ostalog. Tako da eto, javljat ću vam i za to, vidjet ćete u nekim videima. Tako da eto, to je moja skromna kolekcija, šta koristim, ništa nešto posebno. Znači, rekla sam što se tiče mazanja i to, znači umivanje i tuširanje svaki dan, to stoji. Pranje kose ne. Ne znam ni koliki je vremenski period, zavisi. Desi se nekad i da se zamasti, nekad ne. Mada generalno meni nije masna kosa jer sam blajhana i onda teško mi baš i bude masna ili je sama po sebi dlaka suva. A što se tiče mackalica, znači kad se setim i kad vidim da to dolazi do suvoće koja je baš nepodnošljiva, onda se sigurno koristi, a nekad i svaki dan. Tako da, drugari, pišite u komentarima šta mislite o ovome, šta koristite vi, da li se umivate sapunom i dalje i da li imate neke možda inovacije za mene ili nešto slično. Ali ne baš što se tiče šminkanja, tu sam onako, samo basic. Ostajte dobro i do nekih novih avantura, vidimo se. Ćao!